Pojavio se novi CD u izdanju PGP-a. Jeste. Rambo je napravio još jedan projekat, jer ti treba menadžer da ti vodi taj projekat. Slušao si šta priča profesor? Pa istina je, da, trebalo bi svak da radi svoj posao. Najbolje bi bilo da muzičari rade muziku, a da menadžeri onda to dogovaraju i rade posao. Zaista bi bilo tako dobro. Ali tako kod nas u Srbiji? Pa još uvijek nije izašla ta mlada generacija školovanih menadžera koja ja sad čekam i naravno čim budem primijetio nekog ovako... Pero, hoće biti neki student za Rambo? Molim vas, evo dajte. Obavezno. Rambo, ne znam da li Jelena zna, ona prati muziku, ne znam da li prati ovu alternativnu muziku, ali ja sam negdje pročitao da si ti karijeru počeo jednim koncertom usisivača u domu sindikata. U Studentskom kulturnom centru, jeste, koncert 28 usisivača. Možda budeš dobio neku novu ideju, ja ću danas da ti poklonim jedan radijator. Mogu li da te izljubim, znaš da mi treba. Ne znam, ali liči mi ovako. Evo, Zorule potvrđuju. Hoću da kažem da je to dar Interkomerca za Ramba i za nove muzičke poduhvate. Ali pazi, ja danas gledam da kupim jedan, treba mi... Počinje zima? Rakija, divno. Zorule ansambl je tu i samo nam kažete otkud ta kombinacija Rambo i Zorule, tamburaši? Zapravo, jedan od urednika sa Radio Novog Sada, gospodin Bogica Mijatović, prošle godine za potrebe novogodišnjeg programa televizije Novi Sad me zvao, njemu je palo na pamet da li bi možda mogli to da spojimo. Ja sam rekao, pošto volim da eksperimentišem, ajde zašto da ne, međutim toliko mi se to dopalo da sada ansambl Zorule i ja zapravo pripremamo čitav jedan CD sa obradama tih pjesama koje sam ja uradio, a koje su nekako ostale zapamćene. Ja ću da najavim pesmu Rakija, Rakija, sve ja mislim da je Rambo kandidat za tvoj show, je li tako? Jeste, apsolutno. Evo, ja ću da sednem, da se zagrejem na radijator, a ostali nek se greju uz pesmu i piće. Dogovoreno. Žiko, ja imam malo tremu, pošto mi je ovo prvi put u životu da pijam na televiziji. Čaje bi... Ohridski te izvoli. Nema više konja koji jure, nema više staroga imama, zoru da najavi. Mjesečina, joj, sedela sam za mašinom, šila sam, Ajša, Ašik žena da, Ajša, računajte na nas. Kaže, jedan je prostor, jedno je vrijeme, ali ove kategorije naučne i opšte drugčije tumači polupismeno pleme. Ovdje se vrijeme računa unazad, a prostor se kida na tanke fete i samo na ovim prostorima. Rakija, se moj kriva rakija, zbog tebe rakijo, ženit ću se ja. Rakija, se moj kriva rakija, zbog tebe rakijo, ženit ću se ja. Na ovim prostorima kad nešto ne valja, to se ne daj Bože nikad ne popravlja, no ruši majstore odmah do temelja, preduzimačima vazda beričeta i veselja. Na ovim prostorima biznis prostog svijeta, pržionice, kladionice, pečenjare, vulkanizeri, auto otpadi, tehnika s kamiona, u švercu se ujediniše proleteri. Na ovim prostorima odavno se koriste melioracija, traktori, ali kad poltronisanjem zalivaš njivu, najbolje uspijevaju diktatori. Rakija, sve mu je kriva rakija, zbog tebe rakijo, ženit ću se ja. Rakija, sve mu je kriva rakija, zbog tebe rakijo, ženit ću se ja. Da ga opratim.
skratili smo. Bravo, bravo, hvala lepo. Ovo je kraj samo prvog sata Šarenice. Pogledajte vesti, dakle obavestite se šta je novo kod nas i u svetu, pa nam se vratite. Bićemo tu sve do 11 sati. Mogu da ja nosim odmah radi rada.